Ovo je prvi put da se takmičimo. Izašli smo zaista što stručno štaba tiče, moramo im zahvaliti sa izuzetnom selekcijom. Kada pošaljete ovaj broj sportista, svi se vrate sa zlatnom medaljom, a nismo bili na nekom utešnom takmičenju, nego na takmičenju gde su sve policije sveta poslale svoje najbolje, posebno disciplinama koje su policijama bitne, borilačke i streljaštvo, to je ono što policiju čini. Dakle, kad ih tu pobedite, a vi ste ih sve pobedili, onda govorimo, onda se vidi koliko je veliki uspeh. Za to zaista sam vam zahvalan, za taj odnos prema timu, za taj odnos prema zastavi, za taj odnos prema državi, jer MUP, to je vaš tim. Kao što ste lojalni svojim jedinicama, tako ste lojalni Ministarstvu unutrašnjih poslova i to je ono što me zaista čini ponosnim. Ja naravno puno očekujem od svakog od vas i od vaših kolega koje nisu tu. Ušli smo u olimpijski ciklus. Nadam se da će se neki od vas i boriti na olimpijskim igrama i da će se boriti za državu Srbiju. Kada sam bio ministar odbrane, formirali smo sportsku jedinicu od 9 medalja koje je osvojila naša Srbija na olimpijskim igrama. Sportska jedinica, sportska četa iz Vojske Srbije donela 3. Prema tome, očekujem da ni Ministarstvo unutrašnjih poslova ne bude manje uspešno. Još jednom, hvala vam, iskreno vam čestitam. Ja sam zaista ponosan na svakog od vas, na vaš ogroman trud, na vaš ogroman rad, na vaš ogroman entuzijazam.